skupštinske govornice, ono konjskog izmeta na petom spratu drži konje, ima puno konja tamo, raznih konja, ima konja koji znaju da pričaju, zavljaju, niste njegovi konji pričaju. Da, pričaju mu konji i piju kafu, to nikad nisam vidio. Da konji pričaju i piju kafu, to nisam nikad vidio, malo je smešno. I ti konji što piju i pričaju kafu, oni toliko imaju veliko ovo, široko. Njihovo široko, ovako radi, stalo. Stalo traži da neko uđe u to. I mi treba da uđemo u to. I mi smo već ušli, brate, mi smo unutra. Unutra smo mi, smestili smo mi to sve što treba. Da, nemojte se sekirati. To je popularno. Tu kažu, ako to nemaš, ne možeš da se zaposliš. To. Ne možeš ni političar da bude. Svi moramo imati to. Zato mi smo kupili sapuna od Kine, pa jedno, tri dana su kamione prolazili preko granice i ulazili. E, sad mi te sapune svuda švrćemo da bi se svi saginjali, da bi imali to. E, ako nemaju to, kako ćemo tu proći svi ovako? Mislim, trebamo tu da prođemo kroz to, znate. A vidite, pričao sam da ovi špicevi neki je i crn. Taj crnik kad zaglavi, onda ne možemo svi jednako da uđemo i onda sporo kasnimo. A kad kasnimo, nema taj dnevnice dan. Ne, ukidaju nam dnevnicu, nema taj dan dnevnice, ne plaćaju nam. Tamo su veće dnevnice, kak i 5 dinara, tamo su dnevnice 7 dinara, više 10. Ima i tamo kome rednog rada. Kako ko? Kako po zasluzi? Ako ovo najveće imaš i najslađe, to, mislim, voliš to, to treba ti je, moraš znati da pevaš pesmicu tome, to, ja ne znam kako se to zove. Piše tu neko slova, ja ne znam čitam slova. Na, sad nije sramota, ne znam ti čitam slova, šta sada, voziti Mercedes 18 vrata. 18 vrata, da, ovaj najnoviji su mi doterali sad. Ja da samo vozam oko zgrade, ali imam problem, zgrada mi je glupavo napravljena, nije u krug, ja sam teo kružno da mi kupim neku, nema, pošto, da sad imam i svi moji drugari imaju kocku, ajde da ja imam krug kad svi imaju kocku, da promenim malo. To je ko ono s vodovod, ja ne znam ko je to pametnjaković smislio tu ideju, tu tom treba stvarno odati orden, pa dati mu orden bre tom čovjeku, dati mu orden, ovaj orden mu dati, taj orden. Taj što je smislio da ta flaša nije krug, već kocka. To je neki pametan, brate mili, pa znači ja me trebao 50 godina da jedan takav pametan to kaže. E, baš bi volio da znam koji je, da li, kako je njemu ime. Kažu da neki znaju tamo na internetu, on traži neka svoja prava. Traži da mu makar plate jedan račun za struju. Ovi neće ni to da mu urade. Pa smo mi nešto organizovali da saznamo telefon od te firme, jer još nemamo ni telefon od te firme. Nemamo. Nemamo telefon od te firme, a ne znam ni ko je tamo direktor. Neki od naših što prolaze kroz to. Znači to, to kroz to. E da. I onda, zavisi koliko mu je veliko to, mi toliko i smemo da reagujemo. Ako mu je to veliko, onda mi ni ne smemo da reagujemo. E, počeo sam pričati da drugar mi drži na petom i četvrtom spratu konje i neki konji piju kafu. Zanim se čak šta rade, neće puše cigare. A što oni puše? Oni uvlače. Tako da oni, neće sada pričati, oni svaki cigare puše. Ti konji što proizvode izmet za auto energiju. Mislim da ćemo autoenergiju da izmislimo, ono će barem, da objavi patent sa konjskim i kozijim izmetom. Koza drži na 10. spratu, da. A planira da more napravi na 70. Pa se, sad je on stigao tu negde do 30. sprata, radnici su mu pobegli sa gradilišta, pošto ih nije 3-4 godine plaćao. Evo. Nije im dao ništa, ja mislim da im je dao onaj stari burek, uveče uzmano onaj stari burek. Da, to je, ja mislim da to za nas koji smo overeni. Koji smo overeni sa punom, mislim, okupani. Evo da, za nas je to burek džabe, a za građane, ja mislim da mi to njima dinar uzmemo. Da, dinar im uzmemo. Evo tako. I te ja pijem prvo kasnu tursku kafu. Turci vole to. Mi Turcima moramo to dati, onda mi od Turaka dobijemo svašta. Nama kad stigne paketić u sandžak, to je nama rođena, nama je to nova godina. Onda svako dobije. I onda svi gledamo u vrane i smemo se. E, neki voze do padinske, neki šetaju livadama, nama bude smešno. E, tako vam je to, vidite. Moj golub čeka da mi upali računar, kad ću ja završiti svojim snimanjem, pošto on čita moj mozak, on sve radi za mene, ja ne moram ni da idem u školu, ja inače imam zabavište. Imam drugi stepen kockica složenih, da, drugi. Ovo, dobar sam ja sam među 50
naš skupštinskih radnika. Da, najjači su ovi što imaju dva i po sprata kockica. Dođu do pola i srušim se. E, to su najjači. A najloši su ovi što ne znam što je kockica, ovi što imaju jedan sprat kockica složeni. Kad se znate kad se slaže ono, kad se igra, e, to mi merimo intelektualni taj. Idi mi, dođi mi taj što se zove, ne znam ja sad to, ali rekao sam za srpski da ja srpski ne znam. Niti šta će mi srpski. Ne treba mi srpski. Srbija, šta je Srbija? Ja ne znam šta je Srbija. Istoriju Srbije isto slabo znam. Ne znam. Znam da u istoriji je bio drug Kito, on je ovo. On je imao najdužu, drug Kito, pardon. On je imao najdužu ovu. Ovu, tu. Toliko je veliko imao da on uključi ono što ovako. Zastani sve, ljudi misle sad on to. I neki se čak, on se nekad zna da prevari u zanosu toga što ima najduže to i to. Mi smo svi morali da imamo to. E, samo druge boje, da njegov crveno bude, znate koliko ono, kad sam sve ja uvatio za onu skupštinsku, onu, to je bio toliko crveno, nekoga je pretok silovo. Kažu, neki bio na televizu i silovo 3/4. Ovo mi je levo, desno, silovo, toliko to i silovo, da je to sad crveno. Oteklo je ovako krupno crveno. E, taj naš drug Kito, što je malo duže nas, mi planiramo duže njega duplo da vodimo u zemlju. E, ovo što je to dugo imao, on je, zajedno se poključi tri automatske te što mašu ruki, to su kao, bilo mi njegova, ova nije njegova. E, onda on lažne državne, te sa tim džibuci, ti bušmanima što dođu, crni ti svi njegovi, vaški su nam nekad donosili pa smo uprašivali, pola Beograda smo morali da prašimo, otišle pare na vaške. E, ti njegovi, da. Onda on s njima to utvrđuje i uteruje im taj. Uteruje im taj, rekao sam vam taj. To, kako se ovo zove? E, to im uteruje. E, onda oni kad imaju to uterano, i onda i oni svoje, na svoje, stavljaju to. E, na svoje te, to što le prša, leti zimi. To što ovako, kako se to zove? Ne znam kako se to zove. E, oni, od ovakvog materijala, e, ta. To njima utera, onda oni svi imaju to. E, oni to svi imaju i na tome, i na onome, on ima to dobro, zatamni sve, uključi ruke, mi svi mašemo isto tim rukama. E sad, znate koje se ruci najbolje klanjamo? Najbolje se klanjamo ruci onoj koja dok maše, ovako vidite, ona maše i ovako kad pokaže nama ruka. Joj, mi se tako smijemo toj ruci, nam to smiješno dođe ovo. Mi nikad nismo znali kao mali šta je ovo i mislim dok smo bili, mi smo tad imali, ajde kažemo, prosječno mali, 15-20 godina. E, ovako, dođe ruko, jedno maš i odjedno ovako, pa tako. Neko je programirao tako, zamislite koliko je naš drug Kito bio napredan. On je tak kompjuter imao kad niko nije imao kompjuter. Da. A sada, mi imamo, a ne znamo da upalimo. Svaki ima neku životinju, neku stoku koja to pali. Evo ja imam neku pticu, ne znam ni kako se zove, ali to kokoška, ja mislim da je to kokoška. Je li to kokoška? Jeste kokoška, da. Imam tu koku nosilju, nju planira na peti sprat da stavim, da vidim da će jaja biti malo veća. Sad je na trećem tu, pomešana mi je sa kravama. I onda mlijeko non stop koka pije i sva mi jaja budu mlečna. Da, mlečna, oteknuta, bela, onako krupna, ako vise. Bela sva mlečna budu. E, i moja jaja, mlečna jaja moja, već niko je da kupi. A sad je u modi jaja da se prodaju tamo u to što svi treba da uđe. Tu, e. Tako. Tako da znate, kad vam ja neke reči to tako pričam lepo, ja to vama pričam da bi vi duže spavali. Što vi duže spavate, ja znam da nema nikakvih problema i da mi sljedećih još 40, znači koliko 40 i 40, ne znam jadan broj, moram da platim časove matematike dalje sljedećih 6. Ne znam i mjeseci koliko treba sad, nešto unaprijed tako. E da, počorisat ću ja tim što prdež prodaju našim vozačima, počorisat ću ja njima, imaju oni puno toga, tih papirnih toga što se plaća, e toga imaju puno. Da. Eto, družili ste se malo sa jednim političarem iz komunističkih zemalja iz Srbije. Puno pozdrava, ćao.